Tvoja patika od juče? Ovo je naš parkić. Sunčano. Lepo. Pa tamo oblačno. Ja ću nešto da ti pokažemo. Našli smo klej. Dođi. Tako je, sa druge strane livadica i crveni bar. Hvališ? Evo. Kakvi su ovo korenčići? Ne znam. Da će i ovdje da bude sakriveno nešto sa. Vidiš kako je toliko narandžasto i roze? Pa ne, to samo drvost. I ugalj. Baš je lepo ispala, ali skupo. Pogled sa jezera. View. View from the mountain here. Okay, and down.